Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas u Pirotu i posebno razlog kog smo danas svi zajedno opet. Prošle godine Lekarska komora Srbije je prepoznala, što je kolega malo pre spomenuo, inicijativu koju je lokalna samouprava imala vezano za rešavanje kadrovskog deficita koji bi mogao da se pojavi u Pirotu, ali i svim drugim, da kažem, manjim sredinama, kada izuzmemo Beograd, Novi Sad, Kragujevac i Niš. I to je nešto što je Lekarska komora pozdravila i pozdravlja, zato što je to primer lokalne samouprave koji ide u susret problemu i ne čeka da se reše problemi na najvišem nivou. To ne znači da Lekarska komora Srbije nije preduzela inicijative da se zakonom i drugim nekim podzakonskim aktima reše problemi vezano potencijalno kadrovskog deficita ili planiranja kadrova sveukupno u Srbiji, ali vi dobro znate da mi kako imamo problem sa kadrovima vezano za migracije ka spolja, tako imamo veliki problem sa kadrovima vezano za migracije lekara ka kliničkim centrima, odnosno ka 4 klinička centra i 4 grada. To što je Pirot uradio je, ponavljam još jedan put, izuzetan primer dobre prakse, kako lekare i svoje građane motivisati da ostanu u sredini u kojoj su se rodili i odrasli, da pomažu svojim građanima, i to je nešto što bi mogli da bude primer koji bi druge lokalne samouprave sledile u Srbiji. To je povod, naravno da ćemo danas imati sastanak i sa kolegama u bolnici i domu zdravlja vezano za druga tekuća pitanja, vezano za problematiku zdravstva, ali mi je drago što smo i od strane gradonačelnika uvereni i objašnjeno da Pirot prepoznaje taj problem i da će se i dalje baviti na takav i sličan način, pokušavajući da svojim građanima obezbedi adekvatnu kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, pre svega obezbeđivanjem kadrovskog potencijala, odnosno lekara koji mogu i treba da pruže tu zaštitu.